Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. U nastavku razgovaramo sa gospodinom Milanom Antonijevićem, savjetnikom za programski razvoj u NALED-u. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledalci. Hvala vam. A sa nama je gospodin Saša Pavlović, gradonačelnik Požarevca. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro. Evo ovde smo kako bismo govorili o jednom značajnom programu koji se sprovodi već više od 10 godina. Neki podaci pokazuju da je kroz taj program prošlo više od 100 gradova i opština iz celog regiona. Trenutno 45 lokalnih samouprava poseduje sertifikat koji predstavlja pečat kvaliteta njihovog poslovnog okruženja. Ukratko. Jeste. Ovo je dobro ste to predstavili. Ovo je jedna... Da, pročitali, dobro. I to je, mislim da i naši građani bi trebalo znaju, znači gradovi koji su ušli u ovaj proces ranije, da pokažu pre svega privredi na koji način usklađuju poslovne politike prema privredi, koliko su otvoreni i za male, i za srednje preduzeća, za domaće investicije i za strane investicije, da unaprede neke procese i da samim tim se pokažu i u Srbiji i u regionu kao konkurentni, oni koji stvaraju to najbolje poslovno okruženje. Ovdje imamo jedan zaista dobar primer grada koji je prošao kroz ceo ovaj proces i koji pokazuje koje promjene možete vidjeti na terenu. To je nešto, znači, što jeste okrenuto privredi i samim tim i građanima. Oni se zapošljavaju tim preduzećima, dobijaju neke nove šanse, dobijaju bolje i kvalitetnije usluge. Tako da ova nova generacija BFC sertifikata donosi neke nove teme, naravno i samu zaštitu životne sredine, digitalizaciju opštinske neke nove procese i to je, kažem, dobra uprava, nešto što smo se obavezali i građanima, a očigledno i privredi, i zato želimo na ovaj način da se nekako merimo, poredimo sa svetom, da se poredimo sa regionom. Samim tim imate mogućnost nastupa i na različitim događajima u inostranstvu, sajmovima, otvaraju se mnogo više vrata i nekako čini mi se da investitori kada gledaju, prvo pogledaju koje sve sertifikate imate, da li vas je neko ocenio kao najkvalitetnijeg i samim tim mnogo lagodnije dolaze kod vas. Apsolutno. Evo, govorimo već izvestan vremenski period o razvoju regionalne saradnje, koliko je to važno kako za same građane, tako i za državu u kojoj živimo. Apsolutno se oslanjamo tu i na privredu i na ekonomiju, koje su neke glavne teme u poslednje vreme. Grad Požarevac samo je jedan od gradova od tih 45 lokalnih samouprava koje su prošle kroz sam proces ovog BFC programa i naravno dobili svoj sertifikat. Pored Požarevca tu su Čačak, Ruma, Ćuprija, Šabac, Stara Pazova, Leskovac, Novi Sad, Paraćin, Bor i Pećinci. Dakle, onda možemo reći da se svrstavate u najuspešnije lokalne samouprave u državi Srbiji. Kako ste prošli kroz ovaj program i šta je on konkretno vama doneo, vama kao gradonačelniku grada Požarevca, ali naravno pre svega vašim građanima, jer zbog njih sve ovo i radite? Naravno. Lepo ste to naveli i možete vidjeti da su to ozbiljne lokalne samouprave i ozbiljni gradovi. Mi smo imali to zadovoljstvo da smo 2019. godine prošli prvu sertifikaciju. Naravno, na BFC sertifikaciju gradovi se sami prijavljuju. Kroz BFC sertifikaciju vi prolazite niz kriterijuma koji su ima i eliminacionih kriterijuma koje ako ne prođete ne možete dobiti sertifikat. BFC sertifikacija nam je pre svega bitna ne zbog samog sertifikata, bitna nam je da nas uvede u neka pravila koja, moram priznati, lokalne samouprave i u prošlosti su i pridržavale su se tih pravila, ali također kroz BFC sertifikaciju vi postajete i uvođenjem tih pravila i poštovanjem tih pravila vi postajete transparentniji prema privredi, transparentniji, mogu reći slobodno, i prema građanima. I taj sertifikat kada ga prođete vam omogućava sutra dan da uđete u ovakav niz opština jako uspešnih, ali takođe vam omogućava da sutra dan imate dobru komunikaciju sa privredom, dobru komunikaciju sa privrednicima. Mi smo od 2019. pa na ovamo, mogu reći, u zadnjih 3 godine dosta napredovali što se tiče privrede. Imali smo
niz investicija, što malih, što i većih. Eto, mogu da se pohvalim da smo na severnom bloku industrijske zone. Sada imamo 10 malih privrednika, dok smo u septembru prošle godine otvorili fabriku PKC unutar Madarson grupe, gde je prisustvovao i predsednik Aleksandar Vučić na otvaranju, koja sada trenutno zapošljava 1200 radnika. Naravno, ceo proces privlačenja investicija, proces komunikacije sa privrednicima, bukvalno je bio proces koji se odvija i poštujući ove kriterijume u samom BFC sertifikatu. Tu imamo mogućnost kroz te kriterijume pre svega da ocenimo sebe kakvi smo što se tiče privrednog okruženja, kakvi smo u komunikaciji sa privredom, a kasnije i da se pridržavamo tog sertifikata, jer verujte mi, svake godine se radi resertifikacija svakog grada. Tu postoji niz, evo, da vam približimo malo plastičnije, postoji niz nekih kriterijuma. Od toga da morate imati kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, morate imati koordinatora te kancelarije koja će se baviti privrednicima, morate da imate privredni savet, gde u tom privrednom savetu morate imati privrednike sa kojima, naravno, ostvarujete komunikaciju. Privreda mora učestvovati u planu razvoja, donošenju plana razvoja grada. Takođe morate imati i sastanke sa javnim preduzećima, opet u korist privrede. Još jedna od stvari koja je uslovljena tim sertifikatom jeste i lakše izdavanje građevinskih dozvola, ali i transparentnije procedure prema građanima i prema privredi na koji način se izdaju građevinske dozvole i koji su ti koraci. Dakle, ono što je osnovno, koliko sam uspela da shvatim, a mislim da dobro pratim priču, jeste da imate strateški plan razvoja. To je jako važno s obzirom da kada investitori hoće da ulože nešto u vaš grad, u vašu opštinu ili generalno region, morate im imati, morate im nešto pokazati. Šta je vaš plan razvoja i da se onda naravno usaglasite u svemu tome. Vi ste rekli šta je ono što je potrebno imati kada je reč o kriterijumima. Znamo da postoji 60 kriterijuma koji su svrstani u nekih 10 kategorija. Da, imate i ove koje ste vi pominjali, imate naravno infrastrukturne, znači to se ceni uopšte mogućnost opštine da apsorbira, u stvari da prihvati ovakav vid privrednog razvoja, znači da imate i industrijsku zonu, neke nove potencijale, takođe i usluge koje pružate građanima. Znači, to su sve pitanja i privredi, to su sve pitanja koja se nekako cene. Pominjali smo malo pre nego što smo ušli u studio, da jedan od kriterijuma jeste i komunikacija vaša kao opštine i kao grada, i kao gradonačelnika sa privredom, i onda svaki od tih sastanaka u stvari treba nekako beležiti da znate koje su, šta ste dogovarali, na koji način ste nekako otvorili vrata, da to bude jednako za sve privredne subjekte, znači da samim tim svako ko dođe ima jednak tretman, jer je vama taj ravnomerni razvoj izuzetno značajan, da se cene i mogućnosti za i same kancelarije koje ste pomenuli, koje se bavi ekonomskim razvojem, lokalnim ekonomskim razvojem i koje u stvari nekako objedinjuje i probleme, rešava ih u hodu i samim tim nekako šalje i opštinskoj upravi signal da ste vi opština koja će na tome graditi svoj imidž, da je to nekako poruka i onima koji rade u opštinama da se vrednuje ono što oni rade. Znači, ako pojednostave neke procedure, digitalizuju neke nove servise, da samim tim dobijaju nekako i naznačaju i u lokalnoj zajednici. Da, razume se. Najbolji pokazatelj ovoga o čemu govorite jeste, ako da govorimo o konkretnim stvarima, statistika je vrlo precizna, govori i broj investicija koje su uspeli da privuku gradovi i opštine koje su prošle kroz ovaj proces dobijanja BFC sertifikata. Požarevac može zaista potvrditi za ovo. Ja isto obilazim sada i gradove i opštine, i one koje su sertifikovane, i one koje nisu, koje žele da uđu u proces. Juče sam bio i sa gradonačelnicom Kruševca i prethodnih dana zaista mislim da je i NALED nekako na terenu želi da pojasni, pošto smo poslali taj otvoreni poziv 27. marta gradovima i opštinama da se prijave, ali mislim da je dobro i ovo što danas radimo, da nekako približimo koje su mogućnosti, jer samim tim nekako dolazite na mapu ne samo regiona, investitora, već i naše države koje vam onda ceni neke procese, imate naravno i biznis forume koji se organizuju. Nedavno smo imali ovaj veoma zanimljiv biznis forum koji je Privredna komora Srbije organizovala, gde je dovela 150 zaista jakih italijanskih firmi, i to je negde pokazatelj da konkretno Italija, a kasnije i sve druge zemlje Evropske unije će imati ovakav nastup ka našem tržištu.
To je događaj koji su zajedno otvorili i predsjednik Srbije i Marko Čadež i zaista visoka delegacija iz Italije. Mislim da je to nešto što govori o posvećenosti, a same te kompanije, one mogu sada gledati, evo konkretno i Požarevac, grad Požarevac, koje uslove nudi da je sertifikovan i da samim tim oni znaju kakvu uslugu mogu dobiti kao privreda koja želi da dođe. Ali ovo je nekako poruka i ne samo onima koji dolaze, već i onima koji jesu i koji su aktivni u gradovima i opštinama, privreda, da će se te usluge unapređivati i nekako garancija toga da su dobro izabrali kada su izabrali Požarevac ili neki drugih gradova da u njemu investiraju. Da, ali evo i zahvaljujući ovom programu svi podaci su nekako vrlo proverljivi i transparentni. Da, smo neke različite pokazatelje. Mislim da je dobro pitati i gradove koji su prošli kroz ovaj proces. Evo, mi sada razgovaramo s jednim gradonačelnikom koji to potvrđuje ovako i javno u kameru, što je veoma dobro. Ali je rađeno istraživanje i kod drugih koji su učestvovali u procesu, koliko je to poboljšalo poslovnu klimu, šta se sve uradilo nakon toga i samim tim imate mnogo zadovoljni igrači. Ali evo, ako ste raspoloženi, da malo razgovaramo i o tome kako protiče sam proces dobijanja sertifikata. On je dug, on traje skoro godinu dana, znači to je neki period u kome vi se odlučite, potom radite samo evaluaciju, taj prvi deo koji dajete vi kao neko ko poznaje, znači radi na terenu, znači cela administracija se angažuje oko svega toga, daje tu prvu samoevaluaciju, znači procenjuje svoje kapacitete, odgovara na ta jasna pitanja koje ste pomenuli, neke procese najavljuje, tako da u tih godinu dana možda se neki infrastrukturni projekti realizuju, vi postanete povezani konkretno na Moravski koridor i samim tim su vam šanse za privlačenje investitora mnogo bolje, radi se sada i železnička infrastruktura, da li imate carinski terminal, to je konkretno pitanje koje se postavlja. Ja sam nedavno i o tome razgovarao i u Lapovu, mislim da bi bilo dobro da njima taj carinski terminal ostane s obzirom na to da žele da privlače investicije. Evo, to je možda i poruka onima koji gledaju, ako gleda neko iz ovih delova naše države, jer to su sve negde pokazatelje. Znači, koliko ste vi pripremljeni i za investicije, pripremljeni za ono što dolazi, kakva je komunikacija i kakvu, u stvari, uslugu pružate kada vam dođe investitor i zakuca. Bilo da je to brownfield investicija, greenfield, ali da ne zbunjamo naše gledalce, možemo i to pojašnjavati šta znači. Ali jeste zanimljivo da li su to kompanije koje su nekada poslovale 70-ih i 80-ih, pa onda bile zapuštene dugi niz godina, to je taj brownfield investicija gde vam dolazi partner, kupuje postojeće hale i objekte i onda unutar toga pravi svoju novu proizvodnju ili neke usluge koje pruža, ili je to potpuno greenfield, da naučimo green je zeleno, tako da je potpuno investicija koja kreće od nula, imate neke uslove koje vam gradovi i opštine pružaju, infrastrukturne, a onda vi sve zidate od nule, od početka. Ali evo da pitamo i gospodina Pavlovića, na kraju samog procesa nezavisna verifikaciona komisija procenila je da ste ispunili sve uslove i da zaslužujete BFC sertifikat. Od samog dobijanja sertifikata pa evo do današnjeg dana, koliko se stvari promenilo u samoj samoupravi? Koliko su ljudi koji rade u administraciji uvideli neke benefite samog ovog programa i kakva je komunikacija vas i naravno zaposlenih u samoupravi i u različitim naravno institucijama? Uveli smo kroz ove kriterijume koje oni, kad ih pogledate, oni vam daju jasne instrukcije šta treba da radite. Pogotovo kada pričamo o privredi. Znači, prilikom same evaluacije na početku videli smo šta nismo radili do sada. Bilo je tu i nekih banalnih stvari u smislu da smo, recimo, ja kao gradonačelnik sam imao više sastanaka sa javnim preduzećima, ali recimo jedan od uslova je moraš imati zapisnik. Kažem, banalna stvar, eto, radili smo, ali ih nismo u administrativne i pravne okvire uveli. Također nismo imali, na primer, jasnu proceduru za građanstvo koje nije toliko upoznato sa izdavanjem građevinskih dozvola, jasno uputstvo za građanstvo i hodogram gde i kako trebaju, šta trebaju uraditi za izdavanje građevinske dozvole, ali naravno, ako je to za građanstvo dobro i za privredu je naravno isti su uslovi. Također uveli smo i neka određena pravila u smislu pravila ponašanja, moram reći, u smislu kada nam dođe potencijalni investitor, da zaista imamo jedno lice koje koordiniše komunikaciju i bude,
da kažemo žargonski rečeno, oficir za vezu sa investitorom i da ga vodi kroz ceo proces. Dakle, nije samo to dođe investitor i onda on želi da otvori proizvodni pogon i da ga mi prepustimo samom sebi i da se on, da kažemo, kroz taj proces bori sam, već naravno Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i lice koje ovlastimo za toga investitora ga vodi kroz ceo proces. Naravno, grad je tu jako bitan u jednoj stvari, oko izdavanja građevinskih dozvola, izdavanja lokacijskih uslova, tehničkih uslova. Dalje, jako je bitno kada dođe investitor da dobro prezentujete grad, jako je bitno da imate i šta da prezentujete. Mi smo recimo u prošlosti, nakon ove sertifikacije, kupili smo i zemljište namenjeno budućim investitorima, tako da smo stvorili novi greenfield u vidu od 35 hektara zemljišta za nove investicije, ali naravno mora se raditi na komunalnoj infrastrukturi. Bitno je investitor kada dođe da oseti da zaista postoji volja lokalne samouprave da on ostane tu. Naravno, bitno je da se procedure svedu na minimum. Dakle, period izdavanja građevinskih dozvola i svih ostalih uslova prilikom izgradnje nekog objekta moraju biti jako kratke i naravno, što se vi bolje pokažete kao domaćin, dobar domaćin, i što se vi bolje pokažete kao efikasna lokalna samouprava, taj investitor će zaista želiti da ostane kod vas. Dao sam vam primer takođe 10 malih preduzetnika koji su sada kupili parcele u tom severnom bloku industrijske zone. Ono što mi se jako sviđa meni lično kao gradonačelniku, što su to preduzetnici sa teritorije grada Požarevca. Imamo neki susednih opština. Dakle, male firme, mala preduzeća koje će tu otvoriti nove svoje pogone. Naravno, sa svakim od tih preduzetnika smo obavili razgovor. Takođe, ukoliko je potrebno, preduzetnici, nije ukoliko je potrebno, to stavljamo kao obavezno, svaka mala firma mora da sedne i sa direktorima javnih preduzeća, da razmene šta im je potrebno oko tehničkih uslova, priključaka. Dakle, vodimo ih i ponašamo se prema njima kao da su to firme koje će lično grad Požarevac otvoriti. Šta nam je najbitnije? Najbitnija su nam radna mesta. Otvaranjem radnih mesta raste i budžet jedne lokalne samouprave kroz poreze na plate. Tako da, eto, ono što moram da podvučem, mi smo kao grad u proteklih godinu i nešto dana, opet i zahvaljujući i ovim kriterijumima koje smo uveli, uspeli da opet i uz veliku zahvalnost predsedniku Aleksandru Vučiću otvorimo fabriku PKC od 1200 radnika, mada je bilo prvenstveno obećano 960, izgleda da smo i prebacili kapacitet fabrike. I naravno, pre toga su bilo je potrebno ispuniti niz preduslova od formiranja slobodne zone. Grad Požarevac je unutar slobodne zone Smederevo. Takođe, radimo na novim stvarima koje opet će značiti dobro poslovno okruženje za nove privrednike. Otvaramo i otvorili smo carinski terminal i naravno širimo našu industrijsku zonu. Ali ništa bez dobrih procedura koje su ovde jasno definisane unutar ovog sertifikata ne može da se uradi tako lako. Naravno, razume se. Da. Ali u svakom slučaju ono što sve ovo ima za cilj jeste da se privuku kvalitetne strane investicije i naravno i domaći, u ovo vreme... I domaće i uopšte, i da se taj postojeći vam pokaže da se malo pospeši da će da neke, ne, imate kompanije koje sada posluju evo, u Požarevcu, a razmišljaju o proširenju i kapaciteta. Znači, to su usluge koje se pružaju onima koji su već otvorili kompanije, planiraju malim i srednjim preduzećima i onim velikim. Tako da kažem, to je potpuno jedno onako širok nastup i front ka potencijalnim investitorima i mi smo to i nazvali poziv gradovima i opštinama za Ligu šampiona lokalnog razvoja. To možda naši gledalci najbolje mogu da razumeju, ali jeste zaista. Vi kad pogledate koji su znači, tu i kriterijumi, šta sve morate ispuniti i među koje gradove se svrstavate u regionu, na kojim sve forumima možete zaajedno nastupati, koji se tiču zaista mnogo šireg regiona ovog našeg dela jugoistočne Evrope i samim tim nekako mislim da tu dobro. Ne znam koji, ako mogu da vas pitam, koji, na primjer, fakultet u svetu poznajete za koji biste rekli da je najkvalitetniji bilo koji strani? Pa, ne znam, imam neke drugarice koje studiraju u Londonu.
Ali sad ako bih trebalo jedan da izvojim, ne znam, znamo za Oxford, znamo za Cambridge, znamo za Kolumbiju, znamo za Princeton. Radi, to je negde je proces u kome vi studirate na Oxfordu i onda kao požarevac dobijete tu diplomu i sa tom diplomom zaista mnogo toga možete uraditi. Ne odmah, znači vi kad završite Oxford i Cambridge ne dobijete automatski posao. Naravno. Mi smo se evo pre nekoliko dana u Chivning društvu, s obzirom se ja nekada Chivning alumnista, našli sa onima koji studirali u Velikoj Britaniji i onda smo razgovarali o tome šta smo uradili proteklih 20 i nešto godina sa tim diplomama koje smo dobili, pa evo, mislim da je to poruka i gradovima i našim građanima. Ako mogu ja da dodam, evo i sertifikat je jednom gradonačelniku malog grada iz Požarevca omogućio da gostuje u vašoj emisiji, na primer, ali... Takođe osjećam potrebu da pohvalim NALED, našu nacionalnu alijansu za lokalni i ekonomski razvoj, jer takođe nije stala samo na ovom BFC sertifikatu, već je oformljen i BFC klub gradova i opština koji poseduje ovaj sertifikat. Tako da u tom klubu se nalazi dvadesetak, da kažem, lokalnih samouprava koje posjeduju ovaj sertifikat ili ulaze u proces sertifikacije, gde mi imamo takođe mogućnost da unutar tog kluba međusobno komuniciramo, međusobno iznesemo na sto svu problematiku koju imamo u funkcionisanju lokalnih samouprava, ali takođe imamo mogućnost da kroz BFC klub gradova i opština, opet ponavljam, tu su opštine i gradovi koji su dobili ovaj sertifikat, utičemo i na neke pozitivne, odnosno da utičemo na propise donesene od strane lokalne samouprave, da utičemo, odnosno da sugerišemo šta bi to trebalo u zakonskim propisima sutra dan da se menja, opet na osnovu iskustva koje mi imamo na terenu, a najbolje iskustvo na terenu naravno imaju gradonačelnici, predsednici opština, jer se nalaze u žiži sprovođenja tih propisa. Sada ćemo imati još 50 novih gradova iz celog regiona koji će ući na kraju ove trke među one najbolje, pa mislim da ćemo možda uskoro razgovarati i o tome kako teku procesi. Mislim da je to dobro da se sa svakim od gradova koji su ušli u proces na isti ovakav način razgovara, da se omogući da i kod vas i na javnom servisu govore o tome šta su izazovi, šta su sve naučili kroz ovaj proces, a i kako teče ta investiciona klima ka privredi. Sasvim jasno. Hvala vam najlepše što ste bili gosti našeg programa. Radujemo se dalje saradnji i evo naravno obaveštavamo naše gledaoce u svim postignutim uspesima. Hvala.